Ništa ti glava, ne me bre. U neko može samo da... Ne može ovako. Koliko hoćeš? Da ga ne skinu. Prodamo to posle. Ozbiljno, za koliko? Ložite da kakva prodaja. Ozbiljno me ložite. Što ne može da se proda. A šta, šta može se proda? Pa ovo to što bi sad ceo brat vidio, ovo šta, svima da je par. Jer dosta. Pa nisu ga skinuli, čekaj da ga skinu Milane, majku mu. A šta možemo mi sedimo ovdje još sat vremena? Pa mislićemo da sedimo izgleda sat vremena. Kako bi ona povoliko dužu? A ne znam sad da će kad tamo kaš bunjirći. Pa što svirneš, svirnem ti ga majci. Ajde, uključi se, jebote! Pa što ga ti se kaže? Ta ulica je veri na četiri znanje. Nisi ti skaču iz kolona. Pa da bi... Zove nije pomerio kraj, da bi se stao i... drugim korenom. Samo da ga gurnu, zato se s ove strane. Ne mogu ga gurnu, ako ga gurnu tako, ona će se prevrne, pukne auto.